narode, ja sam Vova Lučić, današnji gost Jovica Suvački, koji će nam reći da lajkujemo ovu emisiju, zato što nam to znači zbog algoritma. Prvo pitanje je, kao i obično, filosofski može da se odgovori uvek široko, a to sam malo predošao tog pitanja u razgovoru sa Milom Malečkovićem, to je da mi tehnološki zapravo uopšte nismo napredovali ništa specijalno. Jer mi smo, sve što smo radili do pre 50, 100, 200 godina, samo radimo malo sofisticiranije. Nekad smo koristili sveću da osvetlimo sad cijelicu, nekad smo pričali u snovima, sad pričamo preko telefona ili smo se dovikivali. A neki ljudi su se nadali da će pronalazak ovih kompjutera i svih ovih tehnoloških džidžamidža da strašno popravi nivo ljudske svesti. Međutim, doživjeli smo da sve najnovije pronalaske koristimo uglavnom za fejsovanje, za dopisivanje i uglavnom za neko glupiranje sa te naučne strane. Ljudi su vekovima sanjali da imaju Merlinovu čarobnu kuglu na stolu. Danas svako dete to ima. Može da vidi bilo gde u svetu šta se događa, može da vidi šta se događalo, može da ima sve biblioteke sveta na svom stolu i koristi uglavnom za igranje pucačkih igara i za gledanje raznoraznih Erotizovanih sadržaja. Muškarci, ajde kažemo ove žene, za to da vide ko je s kim, gde i kako bio i da li se slikao 200 puta ili 300 puta na nekom tamo mestu. Neki ljudi, sad reći će da sam počeo kao tvoj otac da pričam o teorijama zavere, kažu da je to celokupan naš tehnološki napredak posljedica nekih saznanja koje smo dobili tako što smo proučavali neke stvari koje smo dobili od drugih civilizacija. Naprimjer, ovo što padne s neba, pa neki to kažu u Roswellu, neki kažu ovde onde. Tu smo pokupili neke stvari i uglavnom smo ih iskoristili za neke nepotrebne stvari. Međutim, ja bih se valjda vratio malo na Teslu. Tesla, koga smatram za jednog, ajde, dvojice, trojice najvećih umova ikada, je rekao jednu veliku stvar. Kad bi ljudi posvetili svoju pažnju nematerijalnim stvarima, samo par godina, onoliko koliko posvećaju materijalnim stvarima, napredovali bi brzinom svetlosti do drugih dimenzija. Šta mi radimo? Sve što izmislimo novo ili što dobijemo od nekoga, na neki način mi potrošimo na materijalne stvari. Što bi naši braća Bosanci rekli, use, nase i podase. Ni za šta korisno. Ljudi treba da postanu svesni da naš napredak kao bića nikako neće biti u materijalnom smislu. Možemo mi da živimo i 200 godina, da menjamo delove tela, da ubacimo naš mozak u robotsko telo. Ali sve dok čovjek razmišlja na ovaj zapadni način, materialistički način, on ništa nije napredovao. Šta meni znači da živim još 200 godina u ovom svom stadijumu kad ja više ne napredujem? Ljudi napreduju u tvojim godinama. Jedan ozbiljan čovjek kog sam ja mnogo volao, koji je bio moj prijatelj i učitelj, mi je rekao, kad je on imao negdje 40, ja 20, kad god se ne slažemo u nečemu, ja mislim da si ti u pravu. Generacijski moraš da budeš u pravu, jer ostaje na tebi. Ti moraš da doneseš nešto novo. Ti u 20 i neko, ne ja u 60. Dakle, ljudi u 60, 70, 100, zbog čega produžavaju svoj život? Da bi živjeli tako konzervirani još 200 godina, da bi zadržavali rast čovečanstva, ni o čemu. Najčešće da bi primali penziju. Pa, najčešće. Ali ovi koji se pitaju, evo sad američki predsjednik, novost, uvešće mnoge nove stvari 80 godina. Strašno. Kada je bio nekog u 40, 50, tad se menjaju stvari, ne u 80. Dakle, ljudi moraju da shvate da je naša svest, ono nematerijalno, važno da napredujemo. A tu smo nazadovali katastrofalno. Čovjek u srednjem veku je bio mnogo inteligentniji nego današnji. Današnji ne može da pređe ulicu bez GPS-a. Tako da odvedeš u šumu u 2 dana, umreće od gladi. A da ne pričamo o fizičkim sposobnostima, tu smo tek očaj. Znači, danas sve što pokušavaju je da nam naprave frižider koji će sam da naručuje hranu, televizor koji će sam da bira programe, kola koje će samo da nas voze. Zašto onda služi mozak? Ljudski mozak je kao i svaki drugi organ. Treba ga maltretirati da bi što više radio.
treba dizati na više sfere svesti. Ima tamo jedna izreka u Bibliji koja kaže Bog je čoveka stvorio prema liku svome. A što jeste? A šta smo mi od toga ostvarili? Ništa. Naš DNK je 2/3 zaključan. Kako se otključava? Pa kako rade oni tamo na Tibetu, na primjer. Misaonim vežbama. Znači, mi smo samo trećina ono što sad shvatamo. Ajde da kažemo i trećina. Onoga što možemo da shvatimo. Od toga većina nas ni trećinu toga ne koristi. Dakle, a intencija nam je samo što manje se umari. Kao ono u Matrixu. Ajde da budemo baterije. Smesti me baterije, uključi mi. Čak najnovija naučna otkrića pokazuju da naša svest nije sva u nama. Da ima i na drugom mjestu negde. Da naše pamćenje nije sve u mozgu, nego da je i u srcu. Evo, kad čovjeku presade srce od nekoga, i čovjek se seti dobro. Ima čuveni onaj francuz. Jeste, nije samo on, mnogo njih. Treće, stave čovjeka u totalno izolovanu komoru, prekinu svaki kontakt sa spoljnim svetom i čovjek ne može da se seti mnogo stvari. Dakle, mi smo u kontaktu s nečim dalje. Sve ovo što mi vidimo, kažu, pametniji od nas. Sve ovo što mi vidimo je jedna, u nekom ruku, iluzija. Znači, prave stvari su one koje ne vidimo, koje osjećamo. Svakom od nas se ponekad javilo mi se nešto. Neki anđeo čuvar mi rekao nešto. Neka podsvest, neki to zovu podsvest, neki kolektivno nesvesno, neki zovu to anđeo čuvar, nema veze kako. Ali nekad se u nekom sekundu priključimo na neku drugu vezu i odjedanput nam se nešto otvori. Pa nije to što nam se otvorilo je stalno tu. Ali mi od silnih slušalica u ušima, od televizora koji non stop radi, od svega, ne možemo da čujemo. Od stalnih droga za mozak, koje mogu da budu i klasične droge, ali mogu da budu i društvene mreže. Ili blebetanje, najobičnih abrovisanje. Mi smo blokirani da čujemo nešto što nam možda govori. Pa, kaže malo pre Mila, kaže, za genijalnost je potrebna i tišina. Baš tako. I samoće. Tihovanje, što se kaže u pravoslavlju. Ne ta joga i ostalo u pravoslavlju, postoji lep izraz tihovanje. Ćuti, ne moraš ni mnogo da se moliš, samo otvori se i pusti da se nešto javi. Naši ljudi se trude što manje da slušaju nekog. A to je, kažu opet neki tamo pametni ljudi, kao što imamo televizor. Pa sad na televizoru gledamo jedan kanal. A ima ih još 150 istovremeno, tako? Mi uzmemo daljinac pa promenimo. I mi u glavi imamo mogućnost da vidimo mnogo kanala. Samo smo daljinac izgubili. A šta je s ovim Bidenom koji je 4 godine bio dementan i onda prošle su 4 godine i on je sad ponovo normalno? Da li je to bila gluma, da li je ono sve bila maska zaista? Šta se to događa? Ono što je jedino sigurno, što ja evo koliko decenija već sam u tom nekom svetu, jedino što je sigurno je da najveći deo stvari koje nam se čini da su nam jasne, nisu takve. Pa i onaj Bezos izgleda kao da ima masku. Nekako oči mu ne samo to, lutajuće su. uopšte, strašno mnogo stvari u koje ljudi veruju kao u dokazane istine nisu takve. I ljudi, ponavljam opet, jedan veliki čovjek, Dejan Lučić, ima običaj da kaže, ako hoćeš nešto da otkriješ, samo probaj da pratiš. Trag novca. Trag novca ili trag neke druge stvari. Mnogo stvari su ispred nas, na stolu. A ljudi brzi da gledaju. Ljudi će po celog dana da sede i da gledaju jednu fudbalsku utakmicu ili kladionicu ili bilo šta, a mrzi ih da pročitaju. Danas smo, te društvene mreže imaju jednu dobru stvar, a to je, ne može niko da ih kontroliše još uvek. I mnogo stvari ima da se pročita, ali ljudi mrzi. Ili ne veruju jednostavno, ma kao, to su priče za decu, to su neke teorije zavere, pa evo filmovi. Pa nas decenijama Spielberg priprema za nešto. Što će doći? Decenijama. Uzmite da gledate Spielbergove filmove, uzmite da čitate knjige Isaka Asimova i vidjet ćete mnogo stvari, ali nemojte da gledate baš prvi nivo. A šta ima od tih filmova danas što nas priprema za ono što će biti sutra? Svaki dan nezavisnosti, na primjer. Pa silne stvari.
Silne stvari koje mi ne vidimo. Ljudi nikako neće da shvate, na primjer, da je ovo, evo, uzmimo da je zemlja okrugla. Uzmimo da je okrugla. Ima oni koji kažu da je ravna, ima oni krugla, uzmimo da je okrugla. Ona je 11.000 km u prečniku. 11.000 km. A mi smo otišli 11 km u dubinu, da je najdublji okean. I pobegli smo. Američka misija je došla dole, vidjela svašta i više niko ne ispituje najveća dubina okeana. Niko. Svašta su, kažu, dočekale neka čudovišta i ostalo, vratili su se i više niko ne ide. Ali uzmimo da je to čisto. Znači, ako je ovo metar, 11.000, mi smo 1 milimetar istražili. Sad su pronašli da ispod postoji neki ogroman okean vode. Ispod okeana je okean? Ispod zemlje, neki 100-200 km, 600 km, ali 100 km. Ljudi, mi idemo u visinu 10 km i u dubinu 10. Sad zamisli 100 km unutra u dubinu. To je ništa. Odnosno na onih 11.000. Znači, cijeli svetovi mogu da postoje. Cijela civilizacija, svašta. Mi ne znamo ništa o tome. Mi hoćemo da istražujemo Mars, ne znamo ništa o svojoj planeti. I niko to ne istražuje. Mislim da su okeani tipa 2 ili 3% samo istraženi. Ma ništa. Ali a šta je ispod okeana? Šta je sljedećih 100 km? Što je ništa od 11.000. Niko to ne pita. Niko ne smije da traži. Pa šta je skuplje istraživati okean nego sve? Pa nije, nego se ne smije. Kakav odgovor bi dobili tamo? Pa ne znam. Ne znam. Ali ne smije se. U svakom slučaju, da se vratimo ono što smo počeli. Mi nećemo sigurno putovati svemirom u ovim našim telima, ovakvim i ovim našim brodovima. To je nezamislivo. Znači, drugačije, drugim dimenzijama. Počeo sam malo pre ti kažem ovo vozi televizora. Znači, mi možemo da postoje dimenzije, različite dimenzije, u koje mi možemo da uđemo, verovatno. Ali smo zaboravili kako. Znači, treba naći misaonim vježbama. Da li su ta znanja izgorela u Aleksandriji? Mislim da nisu. Mislim da tamo na Tibetu još svašta ima. Koliko znamo? Mi ne znamo, ali ko hoće da ode, nikomu ne brani. Da, bio neko. Idu ljudi stalno. Šta kažu? Svašta ima. Svašta ima. Mislim da je Neđa bio na Tibetu. Jeste. Naš prijatelj Neđa bio, ne samo on. Dosta ljudi idu. Ali treba se odreći. Treba se odreći svakodnevnih ugodnosti. Tamo živiš na šakci ječma prženog i meditiraš. Uzdižeš svoje misaone sposobnosti. Ali to može svako kod nas, kod kuće. Pomalo. Šta je s ovom Trumpovom delegacijom koja će ga okruživati sljedeće 4 godine? Svi deluju ozbiljno. Deluju dobro, izgledaju i imaju pametan pogled. Ja se nadam. On se valjda naučio nešto sa 20. godinom. Valjda se naučio. Vidjet ćemo. I druga strana se nešto pita. A da li ćemo doživjeti da Amerika i Rusija budu zajedno protiv Kine? Amerika i Rusija dosta stvari rade već zajedno. Zato se ne zna. Koje se ne tiču ove sadašnje geopolitičke situacije. Ono što sam malo pre rekao. Ljudi moraju da nauče da nije ono što se vidi na prvi pogled uvek ono što je prava istina. Postoje mnogo dublje stvari. Ne vidim zašto bi oni bili protiv Kine. Da li će možda biti Amerika u sukobu sa Kinom, a Rusija tu posrednik? Kao tampon zona? Pa ja sam na početku rekao. Ja mislim da se prava istina i prave stvari nalaze na istoku. Ja ne mogu sa sebe da kažem da sam rusofil, ali trenutno vidim Rusiju kao najzdraviju zemlju na svetu. I navijam za Ruse. Tajvan? Možda oko Tajvana bude prvo druženje? Pa možda bude, ali Bože moj. Očigledno da u Americi postoji jedna grupa ljudi koja je na vlasti, koji misle da su Bogom dani. Njima je to ideologija, da su oni Bogom dani, da oni treba da vode svet, da treba da bude po njihovom. To su Englezi radili stolećima, sad su se prebacili u Ameriku. Ponavljam, postoje knjige Isaka Asimova pisane negdje od 40 i neke godine pa do njegove smrti. Pozivam sve ljude da pročitaju te knjige. Tim knjigama strašno mnogo stvari ima koje pokazuju da je čovjek video šta će se dešavati danas.
I postoji viđenje šta je to stvarno što se dešava u ovom svijetu danas. Ko krije Teslino oružje? Pa pitanje je koga sve ima. Zašto do sad nije isplivalo? Pa možda zato što još neko se tu pita. Neko ko je dao to oružje? Pa ja sam ti malo prije jedan put rekao. Postoje stvari koje smo našli. Da li nam je neko ostavio ili se slučajno zadesilo, sve velike sile. I Kinezi, i Rusi, i Amerikanci. Ti famozni leteći tanjiri su još 40. neke godine kod Hitlera počeli da se razvijaju. I opšte je poznato da ta tehnologija može da radi donekle. Naš problem je naš nivo svesti. Ima jedno poređenje, ne znam da li ste vidjeli snimke kad orangutan vozi električni automobil. On ga tehnički vozi po praznom prostoru i zna levo i desno i za stane i sve. Međutim, kad ga pustite u saobraćaj, on se pogubi. I on to ne može da nauči. Njegov nivo svesti nije dovoljno visok. Mi smo sa našim ovim tehničkim dostignućima došli do najvišeg nivoa svesti. Evo sad smo počeli da upotrebljavamo veštačku inteligenciju za sve. To znači da sa ovim nivom svesti mi dalje ne možemo. Fizika koju mi poznajemo danas je naš vrh. Da bismo išli dalje sa tim sredstvima koja imamo, a koje ne znamo da upotrebimo, mi moramo da dignemo svoj nivo svesti. Mi ne znamo, ne možemo, to su stvari koje moramo da se sjedinimo sa višim nivoima fizike, koju mi ne možemo da shvatimo. Nismo dovoljno inteligentni kao rasa, kao biće. Da li bi ljudska civilizacija više napredovala da nije bilo ratova posljednjih 1000 godina? No, naravno. Ili baš napredujemo zbog tih ratova? Možda je nekome odgovaralo da ratujemo. Postoje različiti nivoje energije koji se oslobađaju. Postoji neki ljudi, neka bića možda kojima odgovara kad se javi tako negativna energija. A najviše negativne energije je u ratovima. Možda nekima ne odgovara da se ljudi vole. Ili u jednom drugom slučaju se oslobađa energija. Možda napredujemo samo zbog tih ratova, zato što vojna tehnologija... Ne. Ja ponavljam, materijalistička stvar koja je kod nas sad trenutno dominantna, nikad neće ljude odvesti nigde. Samo psihička energija i naše napredovanje. Mi smo zarobljeni na ovoj planeti, u ovim životima, u ovim telima, sve dok iz njih ne izađemo, a možemo da izađemo samo na višim nivoima svesti. Do kojih se ne dolazi ratovanje. Kako možemo da pospešimo svoj nivo svesti u toku sna? Da koristimo... Opet bi ti da ne radiš ništa, a da se samo dešava. Ne može u toku sna. Mora mnogo da se radi. Mora aktivno da se radi. Prvo, da prestanemo da imamo negativne misli. To strašno smeta. Da nemamo negativne misli. To je najlakše. Nemojte da mrzite nikoga. Pa Hrist je to lepo rekao. Mada Hrist danas ne bi bio hrišćanin. Ovo što mi danas imamo od hrišćanstva, to su ljudi poremetili Hristove stvari. Pa bio bi pravoslavac. Pa bio bi pravoslavac, ali ponavljam, pa ljudi čitajte Svetog Savu. Sveti Sava sve rešio oko toga. Veliki čovjek bio, strašno veliki. Od Hrista do Nikole Tesle za mene Sveti Sava bio najveća faca. A mi nemamo pojma o Svetom Savi. Pojma, nemamo njegovo najveće delo koje je sad preveo jedan čovjek na novosrpski, sve kaže. On je bio i diplomata, između ostalog. Bio svega, ali pre toga bio strašno veliki mislilac. Strašno veliki mislilac je bio i što se tiče nas Srba, a i uopšte čovečanstva, Hrist je sve to postavio, a Sveti Sava je to preveo na moderne stvari. Šta ne treba da radimo i s kim ne treba da živimo i eto. Čemu bi pričao Sveti Sava da je živi i da dođe od ovu emisiju? Pa ukinuo bi televiziju kao prvo. I sve ovo na televiziji. Ukinuo bi vratio bi ljude da se bave sobom i da nešto pametno rade, a ne da dan gube kao što danas, nažalost, ja sam siguran da bi ga prozivali ovdje u komentarima. Ne samo ovdje. Ja mislim da bi ga stavili u ludnicu. Rekli bi da je lud, jer hoće ljudima da oduzme ono sve što je lepo u životu. Mada danas te stvari, šta je lepo u današnjem životu? Cepterovi parfemi.
Ovo je za vašu Dragu. Da. Izaziva reakcije kod drugih ljudi, to morate da znate. A ne mislim da kijeju i kašlju, nego da komentarišu kako je to dobar miris i koji je. Cenim od septore proizvode, koristimo ih Meni se odavno. to posljednjih nekoliko dana jedno 4-5 puta desilo. Čak su me pitali kao, je li to taj parfum? Rekao, koji? Rekao, ne znam koji. ovo je To je ženski. rekao, to kažu, da, Ženski. Pa ženski. Nisi ovdje stavio ženski parfum? Nisam stavio ženski. Ovaj na meni je sad unisex, a od juče je isto unisex. Ali ostane po 2-3 dana. Da nastavimo mi priče. Evropa se menja. Da li će ostati Evropa se menja crna, na gore. Nažalost. siva? Nažalost, u tvojim godinama ja sam putovao Evropom i bio sam oduševljen, kao i svi mladi ljudi, evropskim vrednostima, što bi rekli. Ta Evropa od pre x godina i ova današnja Evropa samo liče s polja, onako kad prođeš zgradama, mada je to sve manje kad uđeš u Parizu, u metro, to je da se zgroziš, a već kad ideš ulicom da ne vidiš. Jedanput, pre 20 godina, kad je to počelo, sam bio u Londonu i onom Regent Streetu, najvećem, pošto se nije imalo para, svratim da jedem u McDonald'su. Ostalo je užasno skupo. I uđem i nešto mi je bilo neobično. I gledam i pojedam ono nešto mi je neobično. I na izlazu kapiram da sam ja jedini belac. Da. Tada, pre 23-25 godina. Puno, 500 ljudi unutra. Pola crni, pola sivi. Ovo Pakistanci, Indijci, a ovo drugo Afrikanci. Ja jedini belac. Centru Londona. Onda sam ukapirao to nešto nije u redu. Nažalost, pokazalo se. Danas u Parizu srećeš sve moguće nacije, samo ne Francuza. U Nemačkoj isto. Gledaj njihovu fudbalsku reprezentaciju. Gledaj ovo ostalo. Tu Srbi pronalaze možda priliku da Balkan postane, to jest Helm postane raj za one koji imaju pare i žele da nastave svoj biznis u ukusnoj hrani i slobodarskom životu. Moj dobar prijatelj sad je ovdje blizu nas. Ima puno ljudi u Evropi i van Evrope kojima odgovara taj stari srednjoevropski nivo civilizovanosti. A to je ta naša tradicionalna kultura. I ja se nadam da će biti tako. Da će Srbija da privuče puno ljudi iz celog sveta koji će doći ovdje da zajedno čuvamo te tradicionalne vrednosti. I kogod proba našu rakiju, kaže, možeš u celom svetu da prodaješ po 2000 evra. Ne samo rakija, nego i sve ostalo. Puno stvari. Rakiju, žene i hranu. Mi toga imamo u izobilju. Pa za žene neka... Evo, jednu smo baš dobro udali. Neka oni čuju svoje žene. Jednu smo baš dobro udali. Sad je to žena budućeg američkog predsjednika od 2025. Pa dobro, slažem se. Zašto obavještajne službe ne pošalju 1000 najlepših i najpametnijih Srpkinja da se dobro udaju po svetu i da vrši svoje Ti si mlad sad, pa to tako možeš da pričaš, a mi stari bismo rekli tuđe hoćemo, svoje ne damo. Ili što u kući treba... Mi ne dajemo, mi pozajmljujemo. Neka, hvala. Neka oni gaje svoje. Ako hoće da živi, neka dođe ovdje pa nek se dokaže ovdje. Veruj mi. Ne date žene, a? Ni da ne damo. Što u kući treba, ne nosi se u crkvu. Što oni čuvaju svoje bolje. Pa gdje će pirgave, glupe, smrde, ove ne briju se ispod ruke, mislim, to kad sam vidio... Pokojni Đole Balašević je jedan put rekao, otišao u Švedsku i šetam po gradu celog dana pre koncertu i nigdje da vidim lepu ženu. I oko 5 posle podne ide 5 lepih devojaka prema meni. Ja se oduševim i kažem, jao, konačno da vidim, kad oni kažu, jao, vidi Đole. Znači, zašto nisu čuvali svoju rasu? Zašto se ne ponašaju? A koji je odgovor? Zašto su Srbi tako lepi? Pa prvo, Sloveni su kao rasa. Po mom mišljenju najlepša rasa na svijetu. Uopšte Sloveni. Drugo, imamo i neku mešavinu tih gena sa drugima. A treće, pa klima, hrana, podneblje, sve to utiče. Eto, ni Turci 5 vekova nisu uspeli da nas pokvare. Ne smo mi njih popravili, evo glede sad njihove serije, sve vidiš ko naši ljudi da se odavde. Kad god Srpkinja zatrudni s Turčinom, tu decu bacali. Naši stari jesu, Karađorđe, na primjer, njegova žena znala se, prvo ide se
prve noći kod Turčina, Karađorđe ubio to prvo dete, iako se žena klela, da sigurno nije Turčinu. To se tako radilo, da bi sačuvala rasa. Tužno, teško. Ali zato nemamo murgave ljude i crne. Pa jest, zato oni imaju, pogledaj turske serije, zato oni Ne znam imaju... to za Karađorđe, šta je to bilo sa ženom? Pa, Ne znam da to pričam. prvo dete su, po predanju, prvo dete koje je rodila njegova žena, oni ju ubili su. Jer je ona morala da ide kod Turčina. I nije se znalo da li Turčinovo ili naše. To se ubijalo. Teško. Šta je bilo sa Karađorđem? Ko je njega namestio i zbog čega? Sad ti hoćeš da ja počnem kao Dejan Lučić da pričam. Pa, postojala je jedno udruženje, kako da kažemo, to je jedna organizacija u Grčkoj, koja je finansirala sve ustanke protiv Turaka. I oni su davali pare, ko po običaju, u Srbiji ginu, Grci daju pare. I protiv Karađorđe je uvijek išao čovjek iz te organizacije koji je nosio pare sa sobom. I finansirao sve to. I Miloš nije to hteo. Miloš nije hteo da ginu Srbi. Srbima je 1805. već sultan ponudio sve što je Miloš dobio 1835. I da su to Srbi, da je to Karađorđe prihvatio, Srbi ne bi izgubili stotine hiljade glava. Ali nije mogo da prihvati jer nije to odgovaralo Grcima, jer nisu bili slobodni Grci. I onda je Srbe to koštalo debelo. To što su morali da ratuju još do 1813. godine. Što Srbi, a i Rusi ne cene svoje živote? Pa ne možeš sa slobodu da se boriš na daljinu. A zašto nikad nismo kroz istoriju bili pametni Pa bili smo diplomate, bili nego... smo kod Miloša. Miloš je bio. Nije se dugo zadržao. Pa do smrti. Nije mogo duže. Pa smenili su posle Pa dobro, vratili su ga. Vratili su ga kad su vidjeli Karađorđevići su bili dobri za rat, ali ne za mir. Karađorđevići, ti Srbi uglavnom, što dobiju u ratu, izgube u miru. Tu grešimo. Nismo znali ko Bugari. Bugari kad počne rat, oni okupatori, kad se završi rat, oni oslobodioci. Mada ja ipak ne bi bio Bugarin. Ja bi bio Srbin. Verovatno i ti. Pa da ste Bugarin i da nećete da budete to, bili biste šok. Pa možda, ali ja bih ipak bio Srbin opet, da mogu da biram. Pa Bože moj. A da li će treći rat sada konačno biti po predanjima? Neće rat biti u kome... treći rat, mi smo već odavno u trećem ratu. U kome Srbi konačno neće učestvovati. Pa eto, nadam se. Ljudi ne znaju da je Drugi svjetski rat počeo 1931. godine u Kini. Sad, pošto se nije tipcalo nas u Evropi, mi smo strašno evropocentrični, Japanci pobiše 10 miliona Kineza i nas baš briga. Kažu, pa to nije bio Drugi svjetski rat. Počeo 1939. u Poljskoj. Kakvi? 1931. su Japanci počeli da... A neko ima teoriju da je počelo, mislim, u Etiopiji sa Italijanima, valjda 37. Pa to je bilo 8. ali pre toga je počeo 1931. u Kini. Japanci Kineze u genocid napravili. Znači, ovaj rat odavno traje. Odavno, svuda. Sad pitanje je samo da li ćemo se potamaniti, ali ja se nadam da oni koji se stvarno pitaju neće dozvoliti. Kroz istoriju uvek je zlo bolje spajalo nego dobro. Ne mogu da se složim s tobom. Skoro sam vodio mog prijatelja, baš se stranstva, u Vinču. Ovdje kod Beograda. Ljudi ne znaju da je najstarija kultura vinčanska kultura. Ljudi su prvi metal u ovoj našoj sadašnjoj civilizaciji. Od ledenog doba, od velikog potopa. Od velikog potopa prvi put počeli da metal prave u Vinči, tu na ulazu u Beograd. To je to najstarija civilizacija. Pre Vavilona, pre Sumeraca. Mislim da je Avali bilo rudnika da su... Pa da, jeste. I najlepši deo, najsjajniji deo ove naše ere, da kažem, od potopa ovamo, je bilo nekih 2000 godina mira. 2000 godina nije bilo rata. To je najsjajnije. Znači, mi možemo bez rata. Ako nas niko ne... Zato što je tad društvo bilo zdravo tad
kogod da je bio, imao devijantno ponašanje, bio je sankcionisan ili izopšten. A ljudi ne znaju, na primjer, da su Sloveni jedina rasa na svijetu koja nikad nije imala robove. Kada bi bio rat, na primjer, i Sloveni zarobe nekoga, oni su pokušavali da ga prodaju, da uzmu otkup. Ali ako ne uzmu otkup godinu dana, oni mu kažu, idi sad, ako hoćeš da ostaneš kod nas, ostani, ako nećeš idi kući. Nikad nisu imali robove. A i u svakom ratu Sloveniji, to je Srbiji, osim komunista, njih ne računamo, ti robovi su jeli isto što i naši vojnici. Pa to hoću ti kažem, znači, to je posebnost naše rase. To je posebnost. Da li nam je to ostalo od Vinča? Pa neka nam je ostalo. Neka nam je ostalo. Od nekih stvoritelja. Ja ne verujem u evoluciju. Ta evolucija, to su priče za decu. Zašto onda nisu krokodili ili ajkule 100 miliona godina evoluirali? Nakon neko je umešao pamet neku da od nas napravi to što jesmo. I ti koji su nas napravili, nisu sve rase napravili očigledno isti. Nas je napravio neko ko je imao dušu. I ja verujem u tu našu dušu. Što su i onda Englezi tako zlo? Pa neka zlo rasa ih je napravila. Su ti droidi bili takvi đavoimani pa su od njih nasledili? Pa ne znam, ali ja volim što sam Sloven i volim što sam, ceo svijet sam obišao i nagledao se i baš godinama trudio da shvatim. I na kraju sam jedan veliki mislilac isto, ne volim da pričam imena da citiram, ali jedan veliki mislilac je govorio prvih 20 godina sam učio. Drugih 20 godina sam druge učio to što sam ja naučio. Trećih 20 godina sam razmišljao da li je to što ja druge učim ispravno. Poslednjih 20 godina nikog ništa nisam učio. Samo sam ćutio i razmišljao. I sa tim rečima završavamo ovu emisiju. TeraPA Rayon je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih iona sa 6-stepenim sistemom moćnih filtera koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da TeraPA Rayon eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže